I ove godine Opera Narodnog pozorišta priprema tradicionalni novogodišnji koncert za pravoslavnu novu godinu. O rezultatima u prošloj godini, ali i o planovima za ovo razgovaramo s Jasminom Trubetaš, direktor Opere Narodnog pozorišta, i sa Dragutinom Matićem, solistom Narodnog pozorišta u Beogradu. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli, srećni vam praznici. Takođe. Ovako kako to obično biva na početku nove godine, negde se baca pogled preko ramena na onu prethodnu, sumiraju se utisci, rezultati, dobre strane programa, pa se nekako prave planovi za sledeću. Šta je vam obeležilo 2018. godinu u operi? Mislite lično ili uopšte što se pozorišta tiče? Što se pozorišta tiče? Sada ste na funkciji, tako da prvo ćemo krenuti. Pa evo, možemo da kažemo da je pred kraj prošle 2018. godine upravo to moje, da kažem, novo nameštenje na mesto direktora opere svakako obeležilo moju neku dosadašnju karijeru. Nije da sad nisam znala, nisam bila upućena u sve to, znala sam, ali sam se jako lomila da prihvatim to mesto. Na kraju je prevagnulo. Ja sam smatrala da sa ovim nekim iskustvom koji ima više od 20 i više godina u pozorištu, s obzirom na stanje koje imamo, sam smatrala da će eto možda ja svojim nekim delovanjem, nekim svojim idejama popraviti neke stvari, učiniti nešto bolje. Što ne znači da moji prethodnici nisu dobro radili svoj posao. Ali, znate, uvek postoji neki spoj različitih ljudi koji možda s tim svojim različitim energijama ili zajedničim energijama mogu da urade nešto, kao što je možda sada slučaj. Jako dobru saradnju imam sa novopostavljenom upravnicom Ivanom Vujić. Ono što mi daje vetar u leđa jeste svakako da to što ona jako poštuje umetnike, poštuje pozorište i mislim da će se boriti za sve nas. Što se opere tiče, mi smo prošle godine imali dve premijere, obnovu Pepeljuge, i imali smo premijeru Andrešinija, što je gospodin, evo, pored mene, pevali smo zajedno. Tako da... A šta je ono što može biti učinjeno u 2019. Ono što može... Ima i novih ideja o matine predstavu. Kako da ne? Vratit ćemo, naravno, matine koje su se ranije igrale nedeljom za našu najmlađu publiku, i ne samo za najmlađu, za sve ljude koji vole pozorište i operu. To će biti dečje predstave kao što je Čarobna frula, Ivica Marica. Ubacit ćemo i neke jednočinke kao što su Pajaci, kao što je Kavalerija. Mislim da to nedostaje Beogradu, a i... Evo da kažemo neku banalnu stvar, da se ljudi neki način nedeljom su svi slobodni, hoće da izađu iz svojih kuća i brže stižu do pozorišta, s obzirom ako uzmem u obzir taj neku gužu. Da. A i dobra je prilika za neko porodično okupljanje i druženje i kvalitetno provođenje vremena. Ne, to je da. Osvrnuli smo se na godinu koja je u vašem kontekstu bila na mnogo načina turbulentna, ali za umetnike to ne znači drugačiji pristup poslu. Scena zahteva potpunu posvećenost i... Pa naravno, to ste videli zapravo i u drami koja je održavala svoje predstave u kontinuitetu, tako naravno i za operu. Mi ne menjamo ništa i trudimo se u svakom slučaju pod svim okolnostima da damo svoj maksimum, jer smo mi tu prvenstveno za publiku, naravno, da učinimo to što možemo, odnosno zašto smo, zbog čega smo tu. Tako da, kao što je rekla direktorka Trubetaš, gala koncert, znači 13. januara, to je tradicionalni novogodišnji gala koncert za pravoslavnu srpsku novogodinu, koji je već jedan dugi niz godina, da kažemo, se održava. Tako da ćemo mi i se predstaviti publici, znači solisti Narodnog pozorišta, sa popularnim, ajde da kažem tako, da kažem melodijama, pošto neće biti samo striktno operski program, bit će tu nekih napolitanskih pesama. Tako da, konkretno ja ću nastupiti sa arijom Figara iz Sevilskog Berberina, predstave Sevilskog Berberina koju smo upravo imali pre nekoliko dana, koju imamo 5. januara, ponovo na repertuaru, i to je isto jedna od predstava koja pretpostavljam će biti uključena u te matineje, možda i sa nekom mlađom, da kažem, podelom, mlađom ekipom, jer treba uključiti neke mlađe ljude u taj repertoar bufo, taj komični repertoar koji je najpogodniji za našu publiku, i posebno mlađu, obzirom da je na maternjem jeziku se izvodi, na srpskom jeziku se izvodi. Tako da, eto, to će, mislim da će to biti neke novine. A ja samo, izvinjam se, mogu samo da dodam. Izvolite, imamo vremena. Imamo gosta, znači imamo gosta specijalno za novu godinu. To je naš nekadašnji wunderkind, da kažem. Ilija Marinković, violinista, koji će direktno iz Beča doći za naš novogodišnji koncert i nastupiti sa jednom numerom.
Tako da, kao što je Dragutin rekao, zaista trudili smo se da napravimo jedan atraktivan program koji je baš primjeren novogodišnjem koncertu. To neće biti arije kao što su iz nekog gvozdenog repertoara. Za to je potrebna, da kažem, specijalna publika koja je već upućena u to. I atmosfera. Da, i atmosfera koju ume da sluša. A pošto je ovo novogodišnja atmosfera, znači bit će repertoar koji je zaista atraktivan, kao što su numere iz Slepog Miša, kao što su numere iz Pepeljuge, Seljskog Berberina. To su sve one melodije koje narod prepoznaje. A ovo je u stvari čuo. I voli, iako ne zna što ćemo se raditi. Ali ne, potpuno ste u pravu. Zato što ljudi, kada im je nešto poznato, sasvim drugačije reaguju i drugačije slušaju kada nije u pitanju nešto što je nepoznato. I nema one distance koje se, nažalost, vrlo često potencira kada je u pitanju klasična muzika. Evo i da čujemo za kraj. Evo da čujemo za kraj. Šta ćete nam izvesti? Pa, izvestio samo deo Arije Figara i Seljskog Berberina. Evo, deo za kraj jutarnjeg programa. Budući da ćemo se mi sada polako odjaviti, vama hvala na gostovanju i želimo vam uspešnu novu radnu godinu i novogodišnji koncert. Hvala. Hvala vam. A vama želimo prijatan vikend i mi se već vidimo na Božićno jutro, ali tako? Božić, to je ponedeljak. Za 2-3 dana. Prijatno.